Da, pa dolazi nam ekipa koja je pretposlednja na tabeli, međutim, nije tako loše kao što izgleda. Gubili su te neke bodove u zadnjim minutima utakmice. Dobri su na prekidima, tako da moramo oprezno da uđemo. Idemo naravno na sva tri boda, uz naše navijače, ali moramo biti oprezni i pažljivi. U klubu atmosfera, odnosno u timu, vi to najbolje znate ovako u slačionici, posle treninga, kakva je atmosfera, pobednička, verujem? Da, pobednička atmosfera. Sve je super za sad. Sve je okej. Publika kao 12 igrač? Nadam se da će doći u što većem broju, tako da nam pomogu da dobijemo i ovu trenicu.